Dobro večer. Dobro večer. Ja sam došao. Što si me doveo ovdje? Da započnemo na pun mesec podcast. Da. Ti i ja. Žena me izbacila iz kuće, kaže moraš da ideš da snimaš podcast. Večeras je pun mesec u Vodoliji. To je moja kuma Dragica. Da. Pa ja sam to vidio na Instagramu 5 puta danas i bio sam u fazonu, brate, pričam o ovome u etapama prethodnih 20 godina. Ajde živeli. Ajde živeli. Ajde. Dobrodošli na čašicu razgovora. Dobrodošli. Sve ili ništa, mislim. Okej. Ja, lepo si me izbrandirao ovdje. Brate, Ukrasio si ovo. lepo sam ti izbrandirao, ja sam to skupio. Imam još mnogo različitih stvari koje pripadaju tebi, ali bio sam u fazonu, razumeš, da se zna. Mislim, možda neko ne zna da si ti, a Igor si. Možda neko ne zna da si ti. Ko si ti? Da, možda neko ne zna ko si sve ti. Da. Ovakvog tebe ne zna mnogo ljudi, mada ne znam ja ko si ti sad. Sad ćemo da vidimo. Da, treba otkriti između svega ovoga, pogotovo večeras na ovaj pun mesec, kad se bude pojavio tamo, bit će, nema šta baš. Šta ćemo mi da radimo ovdje? Šta je ideja ovog putešestvija? Šta ljudi ovdje mogu da očekuju? Pošto mi ne znamo. Pa da, mi znamo svašta. Pazi, sigurno ćemo da se bavimo muzikom i zvukom i svirkama, jel? Sigurno. Da, što je glavna stvar. I vjerovatno ćemo mnogo da se glupiramo. Sigurno. Nećemo mnogo, nego onako fino. Pa dobro, fino, to je. Fino, nećemo mnogo, da, rekoh ja koji ne umem da se ponašam umem na svirkama, to je posao. Umeš na svirkama? To je moj iskreno najdublji pokušaj da se ponašam normalno i onda izađe šta izađe u onoj jednoj pesmi da se ja pojavim isto, lako je, to je to. Ali da, ja mislim da se ponašam normalno. Pa dobro, da smo mi živi i zdravi, što bi rekli. Da. Nemoj da brineš, ovaj konkretno video će pogledati 25 ljudi, možda. Pa dobro, vidi, moja majka će gledati 20 puta, tvoja majka će gledati 20 puta, imamo 50 jova, vidi, što se mene tiče. 20 je 40, ali nema veze. Tako, 25 i 25, da. SOS! Vi ne vidite, ali ovdje jedno svetlo visi o koncu, bukvalno visi o koncu. Za plafonjeru zakačeno jedno svetlo. Snijamo sa 2 mikrofona SM57, jedan je ovdje, drugi je ovdje sakrivan iz ovih sisa. Da, ovo je, inače, to su stereo tehnike snimanja AB para, samo što su 250 vice. Kako je do jaja, i što rače, zvučat će okej. Što neće, brate? Pa, mislim, može da ne zvuči okej iz tog razloga koji je upravo pomenuti što ova soba nema tepih, nema zavesu i to sve, ali ako od ovoga počneš, druže. Gde je kraj? Gde nam je kraj? Gde je kraj? To je to. I što rače, to ima makar za kola sam čuo da postoje te tip. Kupiš kola i odmah ih na početku čukneš, zagrebeš nešto, to je dobro. Znači, nećeš imati udese, ništa se neće loše desiti, odmah se na početku zagreba puko, napravio neko ulubljenje, ostaviš to i ta kola su večno do jaja. Pa ja se ne slažem s tim, ako kupiš novo auto i ogrebeš ga, onda si ogrebao svoj auto, to je to. Pa da, ali kao, znaš, ureko si ga i sad je it's healed, razumeš, ima neki to, taj Ja mi zato pljuješ kombi. Ne lupaj, bro. Pljuno si ti kombi 2 puta izvore zimi kao fora kao gore da padne, ko to vidi gore scenu ptice, moja pljuvačka korodira kombi, razumeš? Idiot, uhvatio sam ga, prođe mi pored kombija i pljune ga. Kreten. Ne sam ja. To je bila fora, mislim, to je bila fora. I to sam provalio, da nisi samo ti. Da, ali nije majka rodila. Drukaru. Slušaj, znači,
Dobro, to je bila samo, to je, brate, iz ljubavi, jebamo mater. A ovo će da se blipuje, mislim. Jer, Da. to je iz ljubavi, brate, kombi, razumeš? Voliš moj kombi, pa ga moj brat, pa da, ali nije to ali ima razlika, to je kao kad neko, razumeš, dođe i kao, bre, pljunete i kad neko, razumeš, kad te poljubi. Razumeš, to je poljubac nadalje. U mom slučaju, realno. Snim. Poljubac nadalje, znači kad nekog mnogo volite, a ne može da samo kao, i kao, ali, razumeš, sad je bila fora te pljune. okupaj me. Ne, na početku, treba mi nešto da ti stavim na facu, neki highlight na tvoje faci. I ja gledam, rekao, okej, čučno ovde kleko. Pričamo o svetlu, inače, svetlo, neki, da mu stavim na facu, ne, svetlo, ne. Ovo je jedno rotacijno što si ja, to smo skapirali. Sve ćemo sada pričati. Šta hoćeš, bukvalno, šta hoćeš, brate, znači što Pa ja sam tebe pitao šta hoćeš da pričamo sad. Pa kad bi imali neki kontinuitet, pošto smo pomenuli par nekih, kako se kaže to, imaš film, šta je film, peta umetnost? Molim. Znaš peta umetnost, znaš, šta je film, znaš, četvrta, peta. Imaš sliku, slikanje, vajanje, znaš, nisu svetska čuda, ali pandan svetskim čudima u umetnosti i onda je neko što peta umetnost, ili četvrta. Ne znaš ni ti, ja? Ali me puštaš da se kopicam. U svakom slučaju, pomenuli smo neke od tih, tu ima kultura, umetnost, stvaranje, kreacija, bilo kog tipa, osim ako nije baš osim ako nema zlu nameru, to je divna stvar. Što god da je tog tipa, možeš pričamo uvek, realno. Mislim, i ti se uložiš na to i ja se uložim na to. Dobro, ne znam šta si rekao sad sve, ali... Pa hteo sam da celo ovo što si me ti pitao sad kad bi iz početka, znači film je ti... Ne, pitao sam te bukvalno šta ćemo sad pričati. Pa da, to, što si me pitao šta ćemo da pričamo, pošto smo pomenuli film kao petu umetnost, ako se to tako kaže, ili izgooglaću pa ću da pošaljem tekst da se zalepi na što sam mislio, to sve spada u ceo ovaj aspekt razgovora o tim stvarima, brad. Mislim, a pomenuli smo sad kao sam neke, to kao film neki da ja bi mogo pričam i o tome s tobom uvek, mislim, jako bi voleo, joj koliko, evo, o tome ću ja samo da napomenem, ja bi jako voleo da vama Igor pripričava bilo koji film koji je on gledao, znači, a po mogućnosti ne bilo koji, film koji mu se ne sviđa. Da vam on prepriča kakav je to film. Pa ne, ali mislim, to je bio jako glup film, to konkretno o čemu govoriš, to je bilo užasno glupo. Zaboravio sam i koji film, neki snajper, nešto, neki užas. Neki snajper, neki Bradley Cooper, nešto ili tako. Nešto, ne, besmisao, totalno besmisao. Da, možemo samo to da radimo. Vi stavljate filmove koje ste gledali, a nisu baš nešto, mi ih pogledamo, Igor priča, ja se smijem. We do that. Dobro, tvoj omiljeni film je Gospodar prstenova, jel? Realno da. Ne, pa mislim, bio bi budala kad bi sam nešto tripao da je ovo, da je ono. Mislim, ložim se isto i na Peti element. Ne znam ni sam što, ali se baš ložim na Peti element. Ali kao generalno da, Lord of the Rings, cela ta trilogija, imam i knjige, nisam ih baš pročitao. Ali, da. Lord of the Rings, najbolji film. Šta je tvoj, ili imaš ti uopšte, da li imaš omiljeni film? Naravno da, ti to vrlo dobro znaš. Bo. Ja znam. Znam ja, a to je to. Igor ima omiljeni film. Da. Moj omiljeni film je zapravo, ja sam napravio Sveto trojstvo. Da. Hot Rod, Balls of Fury i Blades of Glory. Tim redosledom. Tim redosledom, ta glumačka ekipa, ta produkcija. Ja obožavam užasno glupe filmove, užasno glupe komedije. Ne znam kako se zove taj subžanr. Da. Užasno glupe komedije. Užasno glupe komedije. Hot Rod, Balls of Fury i Blades of Glory. Inače sad 1. avgusta na Netflix stiže Balls of Fury, opet. Tako da jedva čekam. Da, premijerno gledamo.
za 2 dana, 3 dana. Da. Što se komedija tiče, meni je gospodin Will Ferrell i Michael Scott. Will Ferrell i Michael Scott. Ne postoji drugi, ne postoji, razumeš, kako znam, u samoj zove Steven Wilson, da. Steven Wilson, da. Steven Wilson? Steven Wilson. Okej. Znam da je Steve Carell, ali... Možemo i ovdje da završimo ovu epizodu. Koliko ima već? Evo šta je, i to je možda bude zanimljivo. Samo... Nije zanimljivo gledalcu da gleda bez katova, bez edita, razumeš? Ali kao samo ostaviš i pa, i kao vidim. Mislim, to bi imalo rezonancu sa tvojim pristupom svega. Da ne bude fake, da ne bude ono kad snima cover lik, razumeš? Svi snimaju covere, snimi lepo cover, sedne, zabode se, ne razmišlja, snimi šta svira, snimi šta peva, odvojeno, sve se to lepo namesti i onda staneš lepo, se spickaš i kao ne. Razumeš, sedne na mesti, sve u isto vreme, sve radi, sve puca i kao snimi, kao to je istina, neću da bude posle, kao ali nije, ne mogu, znaš, ja sam pokušavao, imao sam par nekih klipova gde sam pokušavao da to uradim na taj način, ali ne mogu, ne da mi, razumeš, ne osjećam se kao hoštapler, razumeš, ne mogu to da uradim, svi to rade, mnogo je toga. Razumeš, nema potrebe. Nek bude greška, nek bude glupo, nek bude ispad, nek bude šta god. Mislim, opet i tu, ni to mi ne da, ali neke stvari mogu da progutam i onda ga ostavim tako. Ali to mi je draže nego da sad ja tu nešto kao glumim kako sam perfektan, a nisam. Pa dobro, da, ali mislim, niko tako nije. Ovo ima 6 ljudi na svetu ikad koji su nekad nešto tako snimili u nekom trenutku iz take-a, ali čak i najbolji ikad opet nešto seckalo. Dobro, to je kad praviš. Pa dobro, okej, ja. Ali dobro, mislim, pristup i kako se to kaže, ideologija za respekt. Pa nije za respekt, to je užasno glupo. To ne savjetuje. Tebi teško. Ne savjetuje, pa ne, ali to je neki poremećaj, brate, to je neki vid OCD-a, ali... Kvantni, to je kvantni OCD. Okej, kako god, da. To je kvantni OCD koji je na svim različitim razinama, kvantni OCD. Da. A to je možda razlog zašto ja nisam toliko aktivan na mrežama u tom pogledu. To je vjerovatno razlog zašto ovaj video neće da izađe, razumeš? Zato što meni se užasno spava. Neće izaći video gde se ja vidim, to vjerovatno, razumeš, to sigurno. Ali što je izašao jedan? Dobro, izaći video, brate, izaći video, razumeš, izaći prvi, izaći drugi, izaći treći, izaći četvrti. A da, to što kažeš. Možda popijemo još jednu kafu. Hoćeš? Ajde. Da se snima ili pa vrememo pauzu? Pa. Sad vidim. Čašica razgovora, Vol 2. Vol 2,5. Engage Cage. Ljudi misle rakija od toga kako pijem, ali espresso kad me pukne. Nema bre da lažeš. Ovaj naš, ne lupaj, brate, pravimo ga, razumeš. Jel ima neko koga znaš da više voli espresso od tebe, realno? Mislim, ja volim espresso i počeo sam da ga pijem tako što sam isto tako došao, idem da radim na moru, oni piju kafu i koruču espresso i u fazonu, ne znam šta je to. Ali bukvalno, sećaš se, buraz, i on rekla kapućino, ti si rekao kraći i ja kao, šta će kraći? Pojma, ne znam šta je espresso, vrate, nisam majke mi. Dobro. I samo sam iskopirao i kao uzo i kao, okej, sad ja pijem, ovo je bio u fazonu, ni kafu sam pio 16 puta pre toga s Vanjom, nikad u životu nisam probao espresso. Vanja moje sestre. Da sam išao u školu i kao to je to. Znači, tako sam počeo pijem espresso i posle vreme od toga i krenulo, zato i pijem kraće, zato i volim kraće, razumeš, i kao pijem dosta, ali ti baš voliš, bre. Sigurno, da, pa nima, kako ne, bre. Mislim, ja volim kafu, volim kafu i uvek sam volio kafu. Ne znam, nemam odgovor. Da znaš neko. Pa znam, ima onaj,
mladoženje jedan kome su svirali svadbu, on je, mislim da je on neki kafa influencer, nešto to. Kafađija. Kafadžija. Kafafluencer. Kaflencer. Ali volim kafu i volim jaku, volim arabike, volim single origin, to baš volim po meni. Kafa mora bude kisela. Ono što ljudi u Srbiji rade je ubijaju kafu i onda prave kikiriki, zato što to ljudi su navikli na to, zato što su nam podvaljivali. Ljudi, evo ovako, znači, evo, sad kad se povukao za jezik, znači... Lažu! Pa ne, ozbiljno, znači, Frankova kafa, Johan Frank, oni su umesto kafe, pošto je bila nestašica kafe, oni su prodavali ljudima cikoriju. Cikoriju su prodavali umesto kafe. To je on je muzičar. Ok. Koji muzičar? Cikorija. Bravo, prodavali su ljudima cikoriju umesto kafe, ljudi su navikli na taj tup ukus kafe. Onda kada je ponovo došla kafa, onda su, ne znam, mešali kafu sa, ne znam, ubacivali su raž, svakakve gluposti i ljudi u Srbiji, generalno, oni ne znaju, oni vole taj obred ispijanja kafa, ali oni zapravo ne vole kafu. I zato svi ubijaju kiselost u kafi. Kafa mora bude kisela, to mora da bude tako. Informativni deo plus. Mislim, jeste, pa dobro, ja i čak, nisam znao. Kako nisi znao, u Johan Franku stoji, preko celog zida stoji to. Stoji to da je Johan Frank kafa, da su prodavali cikoriju. Umesto kafe. Zbog nestašice kafe. Da. Nisam ja toliko puta bio u Johan Franku kad smo imali te svirke tamo. Imao sam tada onaj period da se oporavljam. Bio sam 3 puta sam bio. Da, ja sam to platno na svetu sam. Ali sam sad, kad si ti krenuo pričaš Franko, ja kao sad šta, kad si razvezao, rekao, bravo. Sa ovakvim se znanjem pije kafa. Razumeš, sa ovakvim znanjem ideš u kafanu da piješ kafu i onda može. Ja sam baš skoro pričao, ne znam s kim, za kafu kao kad je kisela, ovo što i sad smo ovo pomenuli, opakovanje, bila je kiselkasti ko lepo mi, jer sam navikao na to, upravo to što pričaš. Pa da, ali to je arabika, to što si izvadio, Brazil, to je arabika. Ovo je neki blend, ali okej, ovo meni je okej. Da. Dobro, ja imam odgovor na tvoje pitanje, sad setio. Stefan, on se loži na kafu isto, ali ne pije toliko kafe. To sam mislim, znači, voli stvari o kafe, ali ne pije toliko kafe, razumeš? Ne, vidi, mislim, sigurno ima ljudi, znam dosta ljudi koji se verovatno više lože od mene na kafu, ali ja stvarno volim kafu i volim to, kad popijem da me pukne. Da. To je fuel, znači na svirkama ide Supreme drink i kafa i buraz, dobar dan, doviđenja, dobiješ, razumeš, kafa je spoj koji između tvog uma pretvara kod kad si programer, a ovde kafa i Supreme drink proizvodi harmonije, razumeš, Da, a viš, ja imam neki trip da meni kafa i cigare pomažu da pevam kad mi nije dobro. Kad ti je u grlu umorno posle te mesta svirke. Kad imam neki problem, imam trip da mi kafa i cigarete pomažu. Pa, pričali smo o tome da nije onako nešto mnogo filozofski ili ezoterično i ima smisla. Mislim, ima i smisla priča od pre kao, znaš, kao nemoj da pušiš ako pevaš, svi najbolji pevači ikad na koje se svi lože, pušili i pili i sve to i pevali kod carevi. Da ti sad, ne znam, možda sigurno ne promovišem pušenje i kao to, ceo taj vibe, iako sad isto i cigara, ali uz kafu, brate, kako, znaš, to je, to što kažeš, cigara, kafa, ima nešto u tome. Možda samo psihički pomogne da ili ti opusti grlo, podmaže,
Možda i postoji neki... pH vrednost, možda pH vrednost. Tako je, možda postoji neki scientific fact zašto to prije grlo, realno. Možda samo to ako od anksioznosti što te boli grlo ti bude lakše pa se smanji taj deo pa opet pevaš, ali to nije isto, ovo nije recept da radi na svakog, to može da radi na njega, bez da sad nešto guram priču, ti si obrnu igricu što se toga tiče, razumeš, i količine pevanja, a i načina pevanja i izvođenja pevanja i tonova i svega toga, to razumeš, to, bez neke promocije, mislim, okej, to je moje viđenje, ti otpevaj bolje ako možeš. Tako da, ali tebi to... Nahvali me kum. Pa mislim, okej. Ili me nagradi, nešto od toga je sigurno. Ja te najistiniti, a šta ko misli, nek misli. Znaš, mislim, to jeste tako, je vidio, realno. Nebitno ni koliko, ni kako, jednostavno, tako je, tako da. Ali, ako ti pomaže, brate, radiš to, mislim, šta god daje, a da nije loše, to nije loše, piješ kafu. Pa, vidiš, ali ja mislim da je to pevanje, generalno, jako povezano sa psihom. Svaka blokada je zapravo mentalna. Svaki problem koji ljudi, bar ja mislim, je mentalne prirode. Mentalne prirode problem da ne mogu da dohvate neku visinu, da ne mogu nešto da otpevaju što je teško. Sve je to mentalni problem. Kad se on prebrodi, mislim da onda to sve ide normalno. Ako to uopšte ima smisla, ne znam je li ima smisla to što sam rekao. Ima smisla ako se neko bavi time, neko sad nikad ništa nije, naš lupan, nikad nije pokušao da peva nešto i nema neki talent koji ima da čuje ton da nešto, on može da proba što hoće, ali kad se baviš time i kad možeš, zapravo se dešava, ima smisla zato što ljudi koji pevaju nekad mogu, nekad ne mogu nešto, nekad mogu, nekad ne mogu, to je sigurno do psihe. A kad ti u glavi imaš da možeš to, naravno da izvedeš. Pa pričao si mi ti zapravo za foru da Celine Dion ima i dosta drugih. Da, pa imam i ja, da. Ima neki, nije ritual, neki klik da kao, razumeš, fizičku manifestaciju da kao engage. Tako je. I to je psihički, mislim, bez obzira šta ti uradio. Da, pa zato to i kažem, znaš, kad god sad nailazi neki težak deo u nekoj pesmi ili neka teška pesma ili šta god, kad god razmišljam o tome, uvek mi je problem. Kad me boli dupe, uvek je dobro. Da, zato i povezujem to, znaš, kao da je svaki problem u pevanju zapravo mentalni. Pa, mislim, možda ovo nije scientifically true, ali ja verujem, prvo od čega je nastala bilo šta što ima veze sa muzikom i od glasa. Znači, ljudi su nekako nešto... Glasa ili od kutije, od bubnja. Tako je, neki ritam, ali kao taj ritam, znaš, i do tog ritma su došli tako što je neko bio u fazonu ili šta god i kao, bože... Ti si ga vratio na majmune. Ja sam ga vratio na majmune, ja sam ga vratio na australopitekusa, razumeš? U tom sam fazonu, tako je to krenulo se razvija dok nije došlo do nečega da ljudi sad zapravo kao stani čeka, ima ovo, ima ono, Pitagora, i kao pa se nešto to... Polako, čekaj, prelazimo velike vremenske periode jako brzo. Da, pa mislim od australopitekusa do Pitagore je kod Pitagore do danas, tako da, dosta se desilo i ništa se... I to je diskutabilno, ja ti kažem, izvini, molite, to što oni pričaju nije istina. Sigurno. Ali, da. Pa dobro, to ne može, to je tema za... To je uvek tema. Da, okej, da. To je uvek tema. Nećemo tamo. Da, definitivno je glas nešto što je bilo prvo. Razumeš, povezano s muzikom, kao instrument, kao pristup, kao bilo šta, od nečiji glas, nekog vokala, tako je krenulo sve i to se i najviše razvija, mislim. To je ono što, da li muzika ili nije, ali glas i mogućnost govora, jer to što deli, jedino što deli mene i australopitekusa, ne razumeš. Inače sam ja australopitekus. Moć govora, sporazumevanja i svega toga, to je ta akcija. Kako će se zove ovo naš? Dok sam spremao kafu,
Ja sam bio u fazonu, ti si na početku rekao, evo na čašici razgovora, tako nešto. Čašica razgovora. Čašica razgovora. I kao bio sam u fazonu, to je cool. Mislim, cool je kao podcast trip, kao čašica razgovora i radimo to što bi bukvalno inače radili. Bilo gde da sedimo, da li čekali da radimo, ne radimo, blejimo, pričamo di god. Razumeš, samo što sad ima i sa primjerim. Pa dobro ima smisla da se ovaj segment zove čašica razgovora. Da. Ali da li je to ime podcasta? Ili ove kreacije, možda? Mislim, to podcast zašto znači, ali podcast. Mislim, možda, pa dobro da, na neki način, da. Čašica razgovora. Jedino ako ne postoji već, pa onda bi bilo glupo. Da. Mislim, u suprotnom, ono što meni prošlo uz glavu, ja sam želeo da, volao sam da se desi, da sad ja u glavi imam ovako, znači nešto što je povezano sa muzikom, umetnošću, tehnikom, filozofijom, svim tim tako nekim stvarima. Zašto ne razgovaraš? Pa zato što to mi je bio glas u glavi, razumeš, kad sad ću ja instant, dečak, bi volao samo da mi se pojavi da se zove ono, ne znam, Neven. Neven, Animal. Se tako zove tvoj unutrašnji glas? Neven. Neven. Izvinjavam se svim Nevenima. Ja znam jednog on je car, nije ovaj glas, ali da, vjerojatno se zove Neven. Nikad nisam čuo, sad kad si rekao, znaš koliko mi je ovako... Now we know him. Sam ti krstio sam ti glas? Krstio si mi glas. Okej, pa jesam ti kuma. Pa jesi mi kum i krstio si mi glas. A i krstio si dosta glasova u nekom maniru i to realno ljudi koji su hteli da počnu da pevaju zbog svega toga, tako da ima smisla, razumeš? Sad ja možda počnem da pevam. Šta si rekao, nemam pojma sad. Koga sam krstio? Pa mislim, ako nekog inspirišeš da počne da peva, krstio si mu glas, brate. Ili ako neko hoće da peva tako slično ili šta god, krstio si mu glas, znaš, kad se neko loži na to kako ti to radiš, jebi ga. Mislim... Pa dobro. Ti si totem, razumeš, treba nabavimo totem ovde, jedan totem Simić, razumeš? Imaš, biće, bre, biće. Ne, hoće da donesem ovde svoju bistu, ne vredi, doneću. Ovako tu, a ne, neće tu, on je tu, ovde tu negde oko gitare, razumeš, da stoji da, čisto da bude, razumeš? Sad su ljudi u fazonu, zašto on ima svoju skulpturu? A, iz kreacije, dobilo se. Objasnit ćemo nekada. Da. Hvala vam što ste bili na čašici razgovora sa nama. On je ja sam a. Doviđenje, prijatelj. Doviđenja. Bravo.